jedna mala udarila je na flat ramp. Na jedna štukica. Da snimimo. Ma. Ovo za dobro jutro. Za dobro jutro. O. O, jutro. Bravo Zlaćane, bravo Zlaćane. Idemo dalje? To je to, druže, idemo dalje. Jedna mala. A nisi bio tu? Da me snimiš dok je vadi. Dobro je, dobro je. Mala štukica na flat ramp. Lepo. Nemoj da je mučiš. Tebi je malo preispala. Pusti, pusti, brate, nemoj da se... Pusti, naravno da ću da je pustim, a tebi je malo preispala. Čisto da se zna, da je Zoki pre minut na moju zaru otpala štuka, ali na moju zaru, što sam ja pravio, su ove moje ruke. lovne su, svih priče tamo. Babu donesi. Babo, babo. Pogle, amo idi bre u vodu. Amo idi si na tamo. To. Znači još jedna? Ma, mnogo sitno. Nema veze, i to je riba. Ista kao mere, kao merene da su. Izgleda samo ta dužina udara rano ujutro. Samo ta dužina, isto na flat rap. Vidjet ćemo za kasnije. I to je to. A to isto ona. Ma nije isto. Ajde imamo deće da ide. Opet o kraku. Da vidimo na koju stranu ide. A viš da nije isto. Nije. Ajde vidimo sad posle. Opet. Nije isto, ova je malo poboljša. Isto na prednju trokraku, sve tri na prednju trokraku. Pa to je sjajno, Zlaćane, imaš rad. To je lepo. Opa, idemo, Milka, krokodilka. Da vidimo na koju stranu ide. Znaš, uprotnu stranu. To je druga. Opa, Zlaćane, šta je to? Evo, pecajući bandare na sitnog, mnogo sitnog hedera. Peca smo jednu lepu štuku. Ima 3 kila sigurno. Pa na, ima sigurno, možda i 4, ali ja bih procenio na 3-3,5 kila. Dobro. Nek dovede babu. To je to, dragi moji. Prijetno.